koliko lepota može da pomogne, a koliko odmaže u karijeri jednog ženskog izvođača na Balkanu? Pa rekla bih da pomaže dosta. Ali u kom smislu? U smislu da jednostavno žene smo, prelepe smo, zračimo tom energijom, što druga strana, to jest muškarci baš ne prolaze toliko lako na to, ali sa druge strane nekako nije toliko prednost, jer u većini slučajeva ljudi gledaju samo i isključivo to.